Sindikata, 27. igramo u domu sindikata i 29. smo u Spensu. Čekaj. Znači 14. Samo moment, samo ponesi ovo, molim te. Nosi za. Hoću. Vrati me nas. Kako radiš na daljinski dobro, Ajde, ne. Ne. Tamo. A pa to, pritisao sam dugme 10. oktobra. Pritisao sam Desetko. Čekaj, dakle ovako, Beograd, 14. i 27. oktobar. Pa ide. Batočina, Skoplje, Strumica, Kumanovo, Požarevac, Novi Sad, Spens, 29. oktobra. I za sve one koji nisu čuli, Spens 29. Kanada, Toronto, Vancouver, dakle, Vancouver i ne, dakle, Kanada, Toronto, Vancouver, onda, naravno, idemo u tom nizu, idemo dalje, Trstenik. Prirodno. Podgorica, Golubovci, Čačak, Valjevo. Eto, to je to. Ako odeš u bilo koji grad, Mauricijus, neka taj grad se zove Valjevo. Eto, to je to. Idemo sve. Sad te krenuli ili inače period? Bili smo, ako računaš ove zemlje bivše... Ne, mi u Šreningenu igramo za... Igrate za Vrade? Da. Po dobro, to je okej. I bili smo u Beču i evo sad idemo u Kanadu. Jesi izbečili u Beču? Dobro je u Beču. Što je dobro bilo. Fin grad, baš fin grad. Brate, kako je u Beču, brate, dobro je u Beču. Odlično u Beču. Dobro je u Beču. Švice, brate, kako švice? Brate, kako je u Beču, brate. Šta baš znaš kako ljudi ljubili u Beču je? Ne znam, brate, šta ti misliš, brate, kako je u Beču? Ono što znam da se planira Slovenija, Švajcarska, Švedska. Kopenhagen, Sevojno. Gelsenkirchen, Klagenfurt, nešto ne, a? Idemo i to posle godinu dana igranja. Mi imamo ovoliko mesečno igramo. Posle godinu dana igranja. Kako postižete? Ovako. Mogu da ispričam glup vic? Možeš. Ajde, molim te. Kako, ja obožavam tvoje glupevice. Ajde, tjeto. Služe, molim. Ne sad. A mi znaš, ajde. Stipni me, samo mi daj znak. Čekaj. Ne, pa treba se smeti. Stisni ga jako kad bude trebalo. Da. Vozi zmija bicikl. I vidi je Međed i kaže, kako voziš bicikl, budalo, kad nemaš noge? I ona pogleda ovako od noge i kaže, i padne. Velika sreća televizije što ovo sve može se izbaci u montaži. Tako da nemaš nikakav problem. Meni je ovo super. Teraj svoje. Meni je ovo super. Nego biste opevali nešto možda vas dvojice, nema? Ne, kaki ja. Ne. Imate neku pesmu koju volite inače? Udade se jagodo, udade se draga dušo, udade se živka sirinička, udade se živka sirinička. Ovo je tako. Momci, došli smo do kraja. Već? Pa leti vreme. A ne. Beograd 14. i 27. Novi Sad. Krenuj sad. 29. Ljudi, ajmo nešto da opevamo svi zajedno. Ma ja slabo. Koju, šta voli? Nema veze, Guslav. Ti igre, ti imaš scenski nastup fenomenalan. To je ovako predstavljaš. Koju ćemo? Koju voliš ti? Pa ja volim sve. Naravno, kafana, šta mislim. Ajmo, šta god hoćeš. Kafana, možemo i rock neki. Ja volim Majsko sunce, ono što Čola peva. Majsko sun... Ne znam. Daj samo intonaciju, molim te. Daj odmah na njegovu Nije. Ajde, hoćemo, stvarno što dobro. Ajde, pa ne. Koju ti ono voliš? Volim zvuk motora i gastripe gume. Kad si voli... Pa ne znam šta, ajde. Slušiš u kafanu neka. Pa sad reklame. Ide rubrika stigla. Znaju oni kafanski. A ne, oni, pusti njih. A mi ovako za nas. Su mi bre na suvo. Kapela. Ajde. Uno hermane Lučika. I na mene, na mi. Ja obožavam ovu stvar, ali ne znam tekst. I onda smo na sceni. Pa imamo. Izvinjavamo se svim fanovima. Uno hermane Lučika. I na mene, na minime. I na mene, na šime. Reboni!
I uvek se ovako završi. Moram samo još jednu stvar da ti kažem. Imaš divnu publiku, fenomenalnu. Najbolju publiku u Srbiji. Najbolju. Ja inače stvarno nisam doživio da u nekoj emisiji, zaista bilo gdje da gostujem, da ovako ljudi prate Sagore. Ja znam, recimo u nekim emisijama pogledamo, spavaju. I stvarno, baš je lepo kad čovjek ima toliku rodbinu i sve ih dovede. I sve ih dovede. Imamo teča, tetka, stričevi, zdravo. Majke, baš znaš, i to je divno. Čeka Dule, a sve su tu. Komše Miki. Stigla nam je pošta rubrika, može. Kako ne? A šta ti je, nakon što si mi tako uspala? Ja, Kako me radi uvek ove bende. Ti kažem nešto, ja imam neku politiku kad dođu gosti, da ih pustim koliko su zanimljivi, da pričaju i ako treba da uskočim. Večera stvarno nije trebalo uopšte da pričam ja, ništa. Hvala pa. Vas trojica ste fenomenalni momci i zaista ste obojili ovo veče divnim bojama. Ovo je tako gej bilo, vrate. Bojama duge. Vidi. Ja ne bih. Vidi. Mogu reklame, pošto ja definitivno sad moram uvesti. Čekaj, rubrika stigla nam je pošta. Nemoj da Daj, si... stigla nam je pošta. Ja ti šolja Nije, ne treba ljudi mnogo da se, znaš, se stvarno malo se previše se priješi. Tetka ti umire od smeha sve. Tetka mi levo u redu je, nema moment. Kao tetka je Leonora. Rubrika stigla nam je pošta, to je rubrika koju gledaoci popunjavaju tako što nam šalju fotografije, videomaterijale, tekstovi i tako dalje. To znam. I onda ima neki pobednik, je li tako? Ko pošalje najbolju fotku dobija Time for sat. Bravo. Može? Dobro, ajmo. Idemo. Tuna Eva komad u bulju 160 grama. Majko, ja ne znam kad su mi slikali ovo, majke Emile. Ja tvrdim da je... Ali ide gej blok, vidi ovo. Ti si golman, čovječe, ovo normalno, majke. I se desi nekad ovo? Kako, pa non stop. Normalno. A u basketu? Ili u basketu normalno ovo? Šta ste zanemili, bi šta mi? Pobednik, George Bush Srbija. Evo ga, to je to. Pobednički sliku posluje Saša Stefanović iz Novog Sada i dobio Time for sat. Molim se, veliki aplauz za Sašu. Saša može pogledati predstavu PV Brate 29. u Novom Sadu u Spensu. Bravo! 14. i 28. 27. Čekaj, 29. oktobra ili novembra? Šta ste rekli? Oktobra, ovo za oktobar pričam. 29. oktobar, Spens Novi Sad, Pevaj Brate. Dođite na kolektivnu terapiju smehom. Dođite na kolektivnu terapiju smehom koju... Ajmo, baš me zanima, reci, gledao si predstavu. Kako? Milanče fenomenalno imitira radio voditelja. Ajde, molim te. Ajde, molim. Moj, ne. Ajde. Mila. Ne, onda ću... Nema onda. Znaš li ga još dobro imitira? Milojka Pantiće. Ozbiljno. Aj, Milojka, to mi je omiljeni. Malo sam kratko, Milojko Pantić i Jordan Jovanov. Jordan Jovanov je čuveni, inače za mlađu populaciju. Oni su mladi, ali mi znamo Jordan. Poštovani gledalci, javljamo se direktno iz Amsterdama povodom najvećeg svetskog derbija u fudbalu između reprezentacije Brazila i reprezentacije Holandije. Naša reprezentacija, naravno, nije ušla u finale zbog, svi znamo, promašenog penala Predraga Peđe Mijatovića. Međutim, u Beogradu se održava večiti derbi između Partizana i Crvene zvezde. Nemamo direktan televizijski prenos, međutim, tamo je moj kolega Jordan Jovanović. Jordane, da li se čujemo? Naravno se čujemo sam bazana. Bakljala, vejmo hvala do sata. Ovdje veze na kraje. Reci, brate.
Samo što Jordan Jovanović na kraju kaže Ivanović, ne Jovanović. Ivanović, svejedno. To je njegova lična stvar. Čekaj, brate. Kraj Zbog čoveka nema ovog njegovog monologa je Partizan Crvena zvezda 1-0. Čisto zbog Pavelića. Nema aplauza. Ima. Pa dobro. Sećam se to kad je bilo jednom. Sećam se. Nije problem. Bilo je 4-0. Dobro, momče, završilo se tvoje gostovanje ove emisije. U ovoj televiziji generalno. Sad si bio na prvoj i nikad više. Dođite svi na kolektivnu terapiju smehom. Hvala vam što ste bili moji gosti. Lečili ste ljude smehom večeras. Hvala na tome. Gasimo svetla, ljubimo se. Vidimo se, svako dobro, sve Posle najbolje. toga, repercija. Ćao, vidimo se. Idemo.